Njen, njen, ćao ekipa, sad se čujemo. Hvala Bogu, ne znam zašto tako mi bude iskopčano. Ok, stavit ću ovako da mogu četati da vam čitam i idem u Apex. Opa, brate, vi čekate, baš čekate da vidite kako ide. Pope, ovo je, sad će pogled, brate, ovaj, gdje beše ovdje. Da vidiš kako sam podesio ovaj grafiku. Evo ovako. Evo vidiš Pope od početka. Snimaj, brate, snimaj. Ej, ovo bi moglo ovako da ide, mogli. Eto viš brate, sve je skoro na full. Brate, treba da igram sa još dvoje njih, ali brate me zajebavaju. Čekaj, idemo upload. Eto brate. Čekaj brate da vam snimim ovo, ne čuješ se, čujem se, prvi. Pope, zajmo te, kolega. Viš Pope, brate, grafika, sad ješ kao budem više da igram. Ne mogu, čekam ove majmune, moram da idem sam da igram. Što te smara, brate? Ne, brate, kako sam procesor game mod, brate. Pusti me na Instagram poruku ako hoćeš. Ovog sam kupio. Njega sam inače kupio, brate. A ne mogu se toko nečem. A ne mogu sad, brate, sačekaj minut, da vidim ko će biti glavni da iskače, pa onda ću da podesim mikrofon. Ne mogu, brate, namet sam, čekaj da ja vidim kod mene. Gdje si? Ne mogu će da mi je loš mikrofon, brate. Igrica je jako bučna, brate. Ali bit će okej, to sve regulisano, sad kad krenem da igram. Ja nisam glavni, okej. Ali okej ide, brate, je live, što? Brate, namestit ću, ali ne mogu sad, tamo posle live ću, brate, imam jedan kompjuter da radim, da dižem sistem, tu ću da izgubim vremena, treba da učim testove za poladanje za auto, brate, i ovaj... Jo! Treba da učim ovaj, za poladanje, ne, sorry. Ne. Nema mjesta, jedem ti poreklo. A ja mogu sam da rešim, jedem ti metkore. I opet sam došao na mjesto da nema metko. Ne, brate, koliko je bolje ovako s ovom grafičkom igrati? Kako se bolje kreće igrica? Nemaš pojma, brate, mili. S onom starom grafičkom, brate, igrica, sranje. Ono, igrao sam ekstra, ali kao sad kad naletim na nekog poleta. A marš, bre. Mrš! Viš, sad je lakše, brate, a nemam pušku, nemam čime da ga rešim. A, jebem im sve. Ovi moji u partiji, brate, igraju. Oni igraju pre mene, brate. A jebi ga, dok sam podesio ovaj Origin, dok sam profil namestio, dok sam ovde namestio ovaj OBS i ovo ostalo. Brate, kako je ekstra pliva i live i sve, brate, nisam mogao da verujem, brate. A. Ima da lajvam, brate, 20 puta na dan. Samo malo vidimo što snisam, nisam ovo igrao 4-5 dana. Malo da se ufuram, pa će da vidimo kako će da idem. Pa vidjet ćete kad budem počeo da igram s ovima Raduletom i Vladom, brate. Evo što onda koja je skrnja. Samo i pustim koliko da lajvam da znam. Da
znaju, da ne bude posle, nisi mi rekao. Ovo je dobar jedan samo što igra. Idemo. Sad će biti roganje. Neće Fortnite, brate, tu izgubim živce, katastrofe. Jednom umalo sto nisam polomio zbog Fortnite-a, beži. Neću da ponižavam igricu, brate, ali svaka čast onome ko zna da igra to. Ja nemam šanse, brate, učio sam i naučio sam te neke poteze, ali, brate, kako se zove... Ali, nema šanse, brate, likovi mnogo brže su igrali od mene i mnogo ekstra su igrali, brate. Ja dok naučim, brate, izgubim živci i sve, koliko sam je puta roknuo, miš sam sjebao, brate, mnogo miš sam sjebao, brate. Kreten, igram Fortnite, brate, kad sam ga duno pjesnicom, sjebao sam ovaj točkić, brate, vrtiš, gdje ide gore, ono ide dole, vrtiš dole, ono sve kontra, brate. Dajem pušku, to. Idemo. Evo glik. Jebeći ti mamu. Ne, brate, ne! A marš! Brate, ima ekipu, ja nemam s kime da igram. Gde su ovi moji? Jebo, mater svoju, šta je ovo? Dođite, dižite me, sve vam nasre. Aj, neće neko dođe me digne. To, brate, to! Viš, brate, i ovdje će ti gledam živca ovdje. A, brate, ali ekstra sad kad gađam, znači, sad je svaki moga. A, jeba sam u mamu. Mora bežim unutra, brate, digne me i vata. Bežim, nemam da se healujem, nemam ništa, jebem. Šta je tata? A šta ti treba? Dobro. A ja sam uzeo jedne. A nije uzeo. A, ispred vrata su. Ima jedne. Mora da ima. Kako sad ja njima da kažem da oni sad čekaju ovdje? Sorry, beži ti jaco, brate, ne mogu da pametuješ. Njih će ovo da zadrži, brate. Šta je bole? Jedi gona! Jebi se, brate. Da ti mate, sa? Snijam live, ne psuji, jebem te ja. Bolje pozdravi ljude. O, dobar duš. Hajde, mate, sad ti kažem, vidim da se... Ova grafička, ova ovo, ova. Aaaa, znaš kako cepa. Dajte mi za healovanje, dajte mi šlem, brate. A pa da. Kaj je, sniper? A daj mi, brate. Kaj je, ti kit. Daj mi, even ti med kit i kit. Kill yourself. Ne bre, even te. Kada nikad nisam igrao. Oooo, samo da me neko ne cepne da se ja nakinu. Gle ovaj deće. Kam? Ovaj beži, brate, ko muta. Onaj, brate. Faelen, jebem ga u ime. Deće koji imao i... Malo dođem u što s ekipa i ići ta ekstra. Torba može. To mi radi.
Muzika je Čekaj, vamo ima stepenica. Evo pumparica, brate. Pa je sad, brate, ovo? Gle, s kim, brate? Aca ovo ne igra od juče. Da ne vidi kuće, luče. Daj Bože, kada cigara, ne. Evo ga neko dolazi. O moj. A ne, brate, ne! Pokazuje da je moj! A da se nosiš u tri lepe pičke materine, bre! Ladno pokazuje da je moj, brate. Evo ih ovi. Ej, čopeci! Ej! Pa što vas ne čujem, bre? Ajde, brate, prihvatite zahtjev pa će uspuda na vešten zvuk. Evo ga, Vlada, gdje je ovaj majom? E, to, brate, ja sam ready sad, kut koji mili moji. Moram da vidim gdje mi mikrofon ukopio. Evo, život. Znači, ne čujem ih uopšte, brate. Ne vjerujem da je do mene, brate, ovo sve radi. Tu sada ne radi, brate. Meni će sam da izabere ono. Ljudi, samo minut će izađe, ali samo da namestim ovdje zvuk. Audio 1, 2, 3, prim. Zvoni na dodatno. Ej, ali me čujete, ne čujete mi dalje? Ej, ali me čujete? Kako ja vas ne čujem, pičku materin? Nije. Ovo je mikrofon. Jo, brate, kako ja vas ne čujem? Nije. Ali vidite, vi mene čujete, ali ja vas ne čujem. Proveri da mi niste blokirali mikrofon. A nije, brate. To morao sam ja vama blokirao. Sačekaj minut. Ali meni radi, brate, zvuk igrice, sve mi radi, samo ovo, brate. Aj čekaj, idemo da igramo malo da lutam, pa ćemo da popravim šta mi treba i... Pa ću onda ovaj da... Aha, brate, znači mora da uđemo jednom u istu kuću i to ti. Bravo za mene, jedan kill.
Ja sam rešio jedno da znate. Ne znam što ja vas ne čujem, čuću vas ali posle. Jebe, sad je taka situacija. Dajte mi neke metkove, jebe vas, ko krpelj ste. Ajoj, gde ste vi? Evo dolazim ja. Znate, braćo moja, koliko je lakše sad ovako da se igra, brate. Ovo je sprdnja sad, brate. Hajde, uđi, uđi ga! Ne! Sad ću ja da grešim. Stani, stani. Ali je lakše, brate, da si igra ovako, da rastem ili nema te pojme. Znači, to sve na fullu mi je, brate, i sprdam se. Imam jednu pušku, nemam nijednu više. Brate, samo mogu da igram i nožem jebate. Miske je moj tlačitelj jebate. Polako miske, brate, pobeže i odvadi od svih. On se healuje. Ovo, vamo se rokaj, brate. Oni se rokaju ovamo negde na otvoreno. Ovo miske sad pizi sa gori, čuti bem te, čuti. Hajde, brate, nini. Ja odo ovdje unutra. A, ovdje su bili. Evo, nokovanje, nokovanje. Jebo sam u kevu. Evo ga ovdje još jedan kod kamiona. Smrtav je, a mu jebem kevu, e. Ovo, ima još neko. Daj mi jednu pušku, brate, daj mi nešto. E, imam višak ove munje metko, evo. Odzvim onaj majmun tamo šta ima. Majmun taj tu telo proviri i popušio kurac sam sebi. Evo i flipovi. Nukovan sam, a mrš. Jedan lik je tu, jebi ga, nisam ja išao na njih, napali me i gotovo. Evo ga, evo ga, evo ga. Bravo, bravo, dvoj. Ne veze, ubili me. Idem ja da namestim ovo, a vi igrajte. Uzmite mi karticu tu i podignite me ako možete jedno da namestim onaj zvuk. Sad ću ja brzo, slobodno igrajte. Čuveno slobodno, ne prekinite. Brate, ne znam zašto sve je upaljeno. Jebem u sepet. Ne znam, brate. Sve mi ovdje namještam, brate. Sve, ne znam zašto. Je, vi mene čujete, ja vas ne čujem. Nemoguće da je do mene, kamera. Marš. Ajde, tu sam, evo, gledam vas. Ne znam da namestim, brate, ovo, ne, samo sam ušao. Pozvao sam se. E, brate. Čekaj minut. E, slušaj. Ajde. Slušaš? Slušam, ajde. Skype-u? Da. Uđeš u opcije.
Evo, odmah idem, čekaj. Uzeli smo te banero, žive ćemo te, ubili smo pravo igraš to dodaću svakog. Brate, znaš ti kako je sad sprdnje igrati? Ljudi, sad i namještaj ovo. Dobro, odem u opciju, idem audio i video postavke, jel' tako? Da, i tamo audio imaš da biraš izlazne uređaje. I biraj ih dok ne vidiš da se ona zelena linija pomera kako mi pričamo, razumeš? Ali mora da vas čujem, brate, jedan za mikrofon, da. Namještano. Dobro, i imaš dole za audio. Da, meni to... Aha, evo ga. Sad namještaj tu dok ne vidiš, ili nas čuješ? Da. Ajde, čao. Doživljavam. Ej, možeš da se vratiš po loot, niko ti nije dirao ništa. Važi. Bravo, sad igraš super. Bravo. Sviđa mi se. Sad je ekstra. Da te odvedemo do tvog luta, zapamtio sam gdje. Ajde. Možeš. Ajde, branit ćemo te mi. Nismo uspjeli da ti izvučemo. Znaš kako, nisam ja mogao. Ja sam ih vidio i gađao i počeo sam da bežem. Ajde vamo za mnom. Aj, pratim te. Tamo imaš dosta luta od ovi što je ostalo. Imam 4 kila. Ti će onda kill leader sa 4 kila. Ne znam, imam 4 kila. Treba baš da bude... Samo to prvo mjesto. Brate, samo mora isprnje. Uraz, kad nas igra troje da... A što ti na bolovanju, šta ti je, brate? Ma, boli me kurac. Ha? Boriš to budućem team leaderu. Da. Kažem istinu, brate, ono ko će nekome... Ej, evo te vam. Evo ga lik. U kući. Ajmo. U kući? Evo ga u kući. Atro, spremaj se. Evo ga ovdje tvoj loot. To ovo je tvoje. Opušten. Evo dolazim ja. Evo dolazim ja. Evo dražio. Evo ga ovdje. Gotov. Daj mi. A, zobaš. Ima još jedan vamo. A, mene gađa. Hoće neko da mi baci heal, Vlađko? Ja nemam ja heal, dođi on. Jebem te uvijek. U leđa. Vladimir je još spavac. Ne. Ima Flavi onaj kurac. Evo sad izbacim iz igrice, puši mi kurac. Ne, za tu si iza stao, tamo. Aj, gotovo. Uuu, nokova me, brat. Čuvaj se. Brže me dišu. A, nema se hilovanje. Beži. Ovaj, ubio te niske ili si ti sam uvijek. Vlado, beže u kuću, dolazi ovaj. Spacilo me iz igrice, jebem te. Znam. A, jebem ti usranu igricu. Mrtvu. Sad ćemo jebati mamu pumparicu. Vlado, ne sekiraj se, neće ući ovaj. Ostani tu, Vlado. Ana! Aj stavi tu toliko lepo, odmah. Nama je veliki minus što kad mi igramo, brate, nismo tihi. Evo ga! Retard ubri, juzi što mi izbacilo iz igrice. Okej. Ma dobro što te izbacilo. Ma da. Ej, ali ne možeš da to živimo? Ne možeš. Sranj. A ne možeš da retardirane igrice. Znači... Evo ti scope ovdje. Nemam torbo, nemam ništa. Ne mogu da verujem, brate mire. Evo ti torba ovdje. Evo znaš sam kod miskata ima drugi leo. A ovdje imaš treći. Evo dolaz. Jelana! Ima me ljub! Stigli stolica. Ne slaviš tamo. O, ima sve plavo ovdje. Ovdje imaš onu pušku, onu novu. Mastuha. Da, evo ti ovdje, znači jes. Jo, još tri sklada, uff, mastiš. Ana, prestani! A na njega, brate, ništa ne ide. Nije. Sad, brate... Evo ti imaš ovdje za njega onaj tornado, ono kao da se ne pregreva. Može na njega, nemaš njega ništa. Može, ja sam stavljao. Nemoš. Kako nemoš? Mastic, ovo je pumparic. Gde ćemo?
nemam pojma, čak vidim gde je krug, idem u krug, brat. Vidiš kje tlače te ljude, ja si... Nema ko da nas vozi. Brat, igrao sam PUBG sve na ultra, znaš kako ide. Jesi uzao grafičko ti? Da, brate, evo igram s njom sada, zato igram ovako dobro. Aco. Molim. Znači sad se vikend igranje, a? Brate, obavez. Streamovi, live-ovi, sprnji. A kako si ispod uzmeš 580 za 28.000? Lepo, brate, slušaj da ti ispričam. Link je koristio tu i stavio je na prodaj da ste kupio noviju neku jaču, naš. Da. A ovo što radi u Win-Winu Pop, naš, od Ulića Burazir. Da? On mu je drug. Pazi, te ćeš, brat. Dobro, tu sam. On mu je drug, naš. I on je rekao kao da prodaje za toliko i ima još garanciju od 2022. ili do 2021. ne znam ja. A on je lik platio tu grafičku 47.000. Da, pa toliko košta. Nije, sad je brate... Sad je 40. Ne, 31 valjda. 39, juče sam gledao. Pa ta što si ti uzeo je 39. To je Nitro Plus. Ajde, mani sad priču, brate, igraj, brate. Posle pričaj to grafički. Znaš kako igra, brate. Tu sam, pa ne mogu čekaj. A to je ista grafička ko moja. Moja 480. Mani nas sad, brate. Ajde, bre. Pa, brate, viš da igramo, jebote. Jebi to smeta, upit će te iz drugog razloga. A nije nego što on, evo, braća, pažnju nego sluša tebe, evo. Vlado, ako ima negde metko za pumpericu, dobro bi mi došli. Mislim da čujem nekog, evo ga lika. Aha. U, šta ta ima, evo te. On je dobro, ovo je vlada. On je onaj nevidljiv, ajmo u kuću, Vlada. On je onaj nevidljiv, priče nam. Već vidim kako trčkara. Jo, nema tu je drop zona, pa jebo, to šta je ovo. Zatvaraj vrata, gledaj, ne mogu sad se znati. Pa, ovdje ima munici, evo ti ona krmača i metkovi ovdje iza. Kako krmaču, ne treba, sad sam u fullu, samo treba da ih porokamo i to je to. Ajde, izaći. Dođi. Ajmo vamo prema ovoj zoni. Mi sam pričao sa ovom. Da. Eno ga lika. De. Evo neko lutuje ovdje. A, ovdje si ga vidio. Jo, krabe. Uzmi ga. Neću. Evo ti municija za shotgun. Vamo s druge strane. Evo ti i ovdje. Jo, da obuzem krabera i evo. Pa će te cepno na ili uret. Mo jebe mate, sad ću da ga izdignem odavde. A tamo krabera. Odšao bio. Čekaj samo, samo da provam da skinem nekog odavde. Pa do tebe ne skinem. Pazim. Onda ovo namest je. Yes, mamo ti. Ali ekstra, vrati što sve i live i sve ide ekstra. Ti streamuješ, šta reći? Dobro, brate, streamam od kada sam počeo da igram. Kaže da bio uvijek, kaže, nije do sad bilo da neko toko. Još malo, još malo. Pazi mi samo leđe, nemoj leđe da bi dođe. Kažemo, prije smijeta nije mogu da se reći. E, posle toga nešto mogu da što bih se nekako da priče. Znači, želim je sve, kažem da se poradi brzo, ali mislim da će ona to moći, kažem, baš i povrede. Znači, da liči na sebe. Hoće li neko da mi iđe? Mislim, ko zna koliko čovek obišao sahranu od svih zvezda, razumeš, da želim da mi se je nije. Znači, da se nije imao.
Ja nisam dostavio, imam ga, ali... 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 Čujem neku drop zonu. To je sad ja mislim da je te. Nije dobro ideja, ajmo ovdje nekako gore, sad se uštekam, brate. Evo ih dole, evo ih dole. Ja sam sišao, padni dole. Evo ih. Vela šta ih je. Ne, pucaj! Neke plitke, ne znam. A tate, što pucaš? Sad se popio gore, siđi dole, jeven. I šta sad, Rajn? Si nokovan, nisi? A nisam nokovan, brate, ali biću. Meni ove kojelice, ove, njene. Pusti ih da lupaju, njene. Nisam svi nokovan. Idemo sleđa. Evo ga lik. Doka, peđi, najna kapu. Tu dole. Evo reko ne mogu, žurim, pa to mi je vela da idem do Rajnog. Odlično, ovdje ima zid gdje ja idem. Sjeti. Tu si međusobno. Ovo mi je baš lepo. Vidim ih ovdje. Neko pali u bombardovanje ovdje. Leđa. Okovo sam jednu. Odlično, ovdje dolazim vrata. Pa nije sve. Rokni ga. Ovo jeste, ovo je od sela do četiri sela. Ovo je ta, ovo. Trenutke i tjela. Tu su ove nakon ili? Nas se nahilam sam. Evo veliko ovdje, evo. Ne. Ovdje, ja mislim da je tu iza... Jeste, ovdje iza stena. A, lopan izgleda, našao sam ga izbrešeto. Pazi, tu ti dolazi još jedan. Čuo sam ga. Seriju. Baci dim. Šmoriš ove kolace, da? Baš. Dobar, ja vidim dima. Ne vidim. Sadi pa onda... Ima se zatvori krug. Ne znam. Mi bih želao palku. Ide zona. Evo veliko ovdje, evo. Vidim. Gotov. Mrtar je, bravo, ja sam ga rešio od ovdje. Pežmo. A ne možemo okolo, idi tu da. Ne moš. Joj, nemoj da panećiš puno, ne ide brzo krug. Evo ga lik. Ja sam mrtav, Lada. Aaaaaa! Nokovo sam jednog. Ne vezi. Meni ne piše koliko damage, ali ne vezi. Aj zovimo party. Evo. Aj mi sirac jebove kupite. Aj puši mi kurac, tebe juče 20 puta izbacio. A ne, zbog razloga. Pa, zbog razloga. Ja sam školovala od vremena pa do sad. Eto niš toga. Ne znam što ga izbacivalo, a... Ja, kad je najpotrebniji mi izbaci. Ne da odmah na početku, brat, ćao. Ajde, tebe i kad izbaci igrica, ti imaš razlog zašto to nije... Ajde, čuti. Ja se sere uvek, a nema pojma o čemu priča. Ajde, čuti. A neću da čutim, brate, što me nerviraš? Tebe kad izbaci ništa, opušteno sve je dobro, a mene, sad ga izbacilo. A kad najviše probi? Svinja. Koliko puta kad te izbaci? Ne izbaci, a kad te najviše... Gdje je cigarstora na praga? Radule, samo se pravda. Samo se pravda. Idemo 9 kila, lagano, imao sam 4, sad idemo polako do 200. Koliko kila, toliko subscribe. Tako da. Pa evo, sad sam dobio 3 suba, vratim, od kad sam upadio ovaj. Koliko kila, toliko. Ej. Bravo. Ne, samo se. Aha.
Tako da onda ću da spavam i ovdje. Pa ću posla pišeš izjavu što si uzao bolovanje. Da bi igrao Apex. Aplex. E, zamisli Miske dođe i kaže, piši izjavu, ja ću kažem, pa možeš i ti da napišeš, znaš šta je bilo. Igrao je Apex. Igrao sam sa njega. Skači. Ajde ću ti bremisirati. To je tipa. Kuraz, mene bar izbaci kad sam potreban. A si dosadan, brate, završena tema je. A ti si tu pa ne uradiš ništa. Samo ko te... nije uradio ništa, Aco, reci me. U ovu partiju si radio prethodnih 20 kurac, ubiju te ko kera. Uz ovu partiju sam uradio zašto me čovjek prati gdje ja idem, a ti... To može samo kreten da te prati. O jebi ga, kreten mi dokurali gdje treba. E, a koje smo mjesto bili? Pa da smo ih pobili prvi bi bilo. Nemoj zajebala, to zadnji sklad bio. A da, pa, Jankovo jednom, ovaj drugi me ubiju. I duži metko, još imaš tamo. Ozbiljno. Pa da, evo ti gore. Izgledat će mene sad da baci napolje. Nešto mi trokira. Ja nemam ni pištu. Ova igrica je, brate. Evo meni sad zatrokiralo. Sjebana je. Gdje je zatrokiralo mi? Na vrata mi zatrokiralo. Izbacilo mi iz igrice. Eto viš. O tome ti pričam, nije komp nego igrica smrljiva. A zašto, brate? Pa zato što je retardirana igra, ono, skroz. Sad će Miski to da ubiju. Neće. Kakir je... A zašto, brate? Evo i mene. Fala, brate, evo sjeteš. Kada sad će Miski to da ubiju? Neće. Pa da. Pa kad je došao. Hvala, Remi. Miski je bar ubio jednog. Ali vas je izbacilo? Da se kaže džaba, džaba, je. Da si čuo tu pesmu, funky džaba. Ali kako, zašto mene, jadnoga, bednoga? Ajde, seri ne ulazi. Ne mogu, brate, ušto, ali mora... Aha, ajmo, idemo, redim. Jo, majko. Ustalo je samo daj drugi deo. Znao sam ja da ovo neće izaći na dobro. Ti crne misli, neće tako... Pušće! Ajde bre, redi, idi svinjo. Vidi... Gledate... Ajde, ajde, kirkovat ću te. Prstić njegov, taj špicasti. Ima ga izlomit se kada budem vidio na poslu. Možda ga duvaš. Ej, u šakicu, šakicu koje jaje. Ti je nešto reci. I ima šaku veliku. Taman za tvoj, tvoju levu stranu. Onda izvoli igraj sam pa se jebi, ajde. Ne smaš. A ti ja su izdu si me, uvek si pratio mene, sad si pratio njega i odmah ti izbacilo, to ti je znak. Kako da ga gledam, treba mi crkne kompija, treba se sa timi, mora kopu vodu. Ima slabe konfiguracije, izvini. Ja nisam prodao bakar da bih kupio grafiku. E, Miske, znaš, on bi pa polovan je ono konj. Ajmo šerpe po klopcu, bakar. E, a odmah kad smo pokazali sliku da se u kamerama za snimanje nalazi 2,5 kile bakra odmah posle koji dan legla grafička. Odmah da. Pa prodao odmah kamere što me ne trebaju vatak. Išao tamo po Novi Sad čupo kamere, bakar. Ja vam moram da učim testove, brate mi ovo. Aj sad prati i čuti. Nisam ja kuće, bolje vi mene pratite. Paco, ja sam za sad 7 puta uzao prvo mesto, tako da bi trebao da me pratiš. A, R309. A, plavi shield. A, krmača. Longbow! Ja sam uzao ovaj... Veapon, Veapon, kako se zove? Veapon. Ja sam uzao kurac ovdje. Veapon. A konto što trokira igrica, brate. Trokira meni, ubije bo. Servera, to sam čitao. Jeboj server. Pucaju im serveri, zato što je puno igrača, valjda. Evo ti, dobro da mu dam triple take. Hoćeš Miske triple take? Dođi. I municiju, ček samo da se popnem. Ne, čekam, imaš 3 sekunde. Jeste 3 sekunde.
Leši, set, sto... Skop za longbow ako mi ne daš... Ja nemam skop. Lomača ti ne gine. Gdje si stavio triple take? Na terasu. Evo ti ovdje za... Havok, ovo je za Havok. Ali ima nekde metko je za pumpu. Ima, ja sam prošao 50 puta. E, ovdje smo i miske crpili, brate. Aj, evo ti ovdje metkovi za... Si našao bre, dođi vamo. Našao sam. Evo ti ovdje municija za... Energy. Čekaj, gađi se vamo. Ima to... Boje, brate. Ko je uzeo energetsku municiju, usta ga jebe. Ja, treba meni. Za šta tebi treba? Za igračke. Za ovo. A šta će tebi? Kakvo govno. Jeba junior. E, a dok... Jeba sam tu usta, ja. Jašarak medovski. Aj, Jesus. Pa šta ste vi? Kjeba, kjeba, kraba i sunđer bob. To je on bio u onom snimku, ne sam školovala od vremena pa za sada. Jaša! I tvoje žemče. Ali ovdje je skočio neko. Da je miske zatekne. A? Vidimo je li ostalo nešto na brodu, brate. Ne sam siguran. Mama, ja vidim. Ili oni... Mama, ja vidim. Cijelog su ga lutovali, buraz, ništa ostalo nije. O, ribali patos. Sad će i tebe da lutaju, kako si krenuo. Pušiš ti meni van kurce. Treba mi skovu. E, imam tu... Evo ti Aco, Aco, dođi, evo ti Turbo Charger. Što markuješ? Za tu tvoju... Za tu tvoju pušku. Gdje je? Mislim sam. Okej. Gledaj šta je uzeo Havok. A ja nemam zoom, brad. Mogu pucam u... Kak? Ovo je... Do njih, brate, ne mogu. Ajmo na brod, a? No, ajmo bre tamo na njih, bre. Ovo, brate, popao se neko na brod, brzo. Napao me sljedeća. Pa kurac brzo. Kako ja sad se popnem tu kad ste vi čopavci? Ne znam što se nisi popio na brod. A šta na broda radim, brate, kad je li to vaš ču? Ja sam se popio na brod. Gdje je lika? Ne znam, brate. Kore. Ostani tu, Vlado, ostani. Evo ga još jedan, pazi leđa! Leđa! Ovo je Aca se s njim juri u krug, brate. No, 800... Badno. Dumam, 825 kila ima, brate. Uje! 826 sa tobom. Koliko smo mi takih ubili? Aj, a šta ti radiš na tom brodu, a nema luta? To mene interesira. Sad, trenutno. Kaću sam onog što je Marko Vaca. Avo, Vaca! Eee, živote. Evo, pojaš sam mikrofon, brate moj. Evo, što neće igrica nam se povećava, onako, preko celog. Jooo, znam što nije. Nisi išao na full screen. Majku mu očandrljam. Nisi ti vrata što ovo radi. Kaže, a trudio sam se. Ne, dobro si gađao, gledao sam jaca. Ko ja? Ja majmu dam triple take, on čopam se, on ne može zapreju bolje. Da, vidio sam toku si... Iskeš, daj ono plavo tamo. Ne znam. Sa tu drop zona prva pada. Moguće.
Gdje da siđemo? Ajmo dole u cigan malo. Aca poznaje teren. A povuš ti ja ti koji. Tu možeš cijelo opremljeno oružje, ej. Tu je najbolja zona na mapi Markona. Tamo piše sad sam čitu. Aha! Aha, eto ga ti. Tamo skroz opremljeno oružje. Jebi ga bro. Mi smo mrtvi. Najavi. Aj ne serite, ne virite. Brate, nema puške. Evo ovde pumparice. Kome, evo ti ovdje automatska pumparica, daj nek dođe neko. Ajde, marš izađi. Evo ovdje, evo vam i pištolj sam ja uzao. Daj duzim, daj duzim. Evo vam ovdje i kaciga, dođite ovdje. Kako uzima? Kako grabi kidaje žele? Da vam pancer ovdje. Su stare, nemoj da me vučeš, lana. Šta radiš? Nešto bi te se sad ne ulećim. Nemoj da me plašćeš. Lana, dođi vamo. Vidi, gledaj, crtan, nemoj da me mrdaš, dobit ćeš batu. Da li ti čuješ šta ja tebi pričam sad? Ajde. Kaže, Lana, ne penji se! Maco, gdje su? Ne znam, ne vidim nigdje niko. Uploši me idu. Pa nemoj! Ovdje su, ej. Bunker, Maco. Idemo u bunker. Evo ga, triple take. Uzmi. Šta misliš da su ovdje? Lana, nemoj. Ej! Silo tu... A, glavno ćeš tu zoveš, bre! Idem, Laca, pratite. Tu sam, pratite. Šta ću da zovem? Pusti! E, sad ću... Dođi, brzo onda. Kao onda bežimo. Jeste, ušli su unutra. Ajmo unutra, idemo da kidišemo. Misliš? E mi sad čmara. Ajde, idemo smarati. A oni su prolutali ovo sve. Ovi zali patas. Bombe uzmite sad. Gle, ko mi je zatvorio rap? Ja. Sad ću da mu pucam u noge, nek se muči. Ovo su ovi zali patas, jeva. Gle, negde blizu. Ulem. A... Pa što imam scope? Nema, ne možda ih vidimo nigde u pičku moću. Ideći igrač. Mi ne treba. I ovo je luta, no je. Da, ti ide lutu i sve ostalo, pa onda dođe pokupit to na kraju. To meni pripada. Tebi to pripada. Kuče jednu blakavu. Pripada će ti kalabaster jedan. Lijeva jaca, ovdje ne ide. Popijem one kocice. Tu je neko bio, aco. Ali nije nedavno. A, osjećaš vrući trag na papas. Evo ti za snajper. Ne bre. Ja imam puta tri, brat. Ja imam puta četiri. Imam barel za kuparicu i jedan ti. Da, tebi sve treba. Pa da ga stabilizira. Da bude... Samo ti na zelenu travu. Da, što nije puno crveno, nego je onako... A, mislim. No, kaže, mora biti uplasan. I kaže... Belu se prlja, to imali smo i nesmiđenosti. Koja? Bela. Mlada je, bela fuška. Što, mrzim ove močvari, ove livade ovdje. Šta mora biti, šta pričaš, tačko? Iz crnog gruja, bro, ona kad priča... Mama, vadi sam jaj! Šta? Pa, iscepano. Čisto. Bitno da li je zakrpljeno. Dalje. Ha? Upa sad nešto kao.
Nije onda priča za onaj tucanik, jesi ti živao neko od jednoj posobnom čatoru? Ajmo ovdje miske gađe se, mislim tu evo, kod tebe. Vidim. Pa kako ajmo tu kod mene kad sam ja već tu? Na ovo je Lada lupa glup. Jesi ti miske živao jednoj posobnom čatoru? Drugo je kad je tucanik, to možeš preživjeti samo tuc tuc. Idemo da polovimo gama. Bacimo. Evo, ušli ovdje. Sve skruga gađe, da. To uvijek me gađa, brat, sleđa. Aj, jebem ti, sajde. Ma beži, brat, sad će mene da ubiju bez veze zbog tebe. Jebem ti. Abo. Ne, a jebi se Vlada, znaš? Možeš ja znam, brate, sleđu. U, brate, sa svih strana. Ajmo. Gledao me u oči i čekuje. Pa maš. Jebo, man. Kako mu poginemo, jebo, te ne mogu da vjerujem. Sleđa, brate, prošli lukovi. A, sleđa, kurac. Skurca, prošli. Ste vi preredi, evo. A je, mi se trudim. Masno pjuteri rade. O, da, vidim kako ti radim. Ajde! Jesam. Ne, ali mislim da budemo sredi. Šta da uzim se? Sada smo patili. Čim sam ovom, brate, što se klonira? Ne, to ostavi se srce s vladom. Miske, mora se bacim u biznis acim, jel? Što? Pa da. Pa Miske je postao to što je sada zbog toga, zbog bakre. Onda nije skupio bakar kad je bio mali u mojim godinama, ne bi ni to imao sada. Evo, nije bubnik je prodao. Šta ti misliš za koga aca skuplja bakar? On radi za mene, ja sam mu poslodavac. Uplačite ih. Pa da. Vlado, učim od najboljih. To mu je samo 30% od ukupne prodaje. E, ićemo ovdje, ajmo vamo, ovdje je ono naše mjesto, znaš? Idemo vamo, da imamo tu zonu, ajde vamo. E, da, tamo je najjača zona. Ajde. Ajde, idemo. Ali diskaćemo odmah ili šta? Ne, rećemo ti mi kad. Sad. Zato što tamo nađeš upremljene najbolji loot. Nemoj zajebavat. Ajde, skaču. Doći će drugi tim, ajde. Ajde. Jezdi mi ruskopuj. Pa to su neki novi update, ja? Nemam ja živac za ovo. Ma da se nosiš i ti i tvoj posao. Ovo je glavo timo ispod 1, 2, 3. Ajjaj. Pljaža, ajde. Ovo je sarajevac, šta radi? Trči u noge te jebe mrtve. Lasecka je. Pecka me. Lasecka oca mu osecne. Ne mogu se za jurim jebo. Ja isto, brate. Ja, no. Bolje da igrice skroz. Ovi se već gađaju. Trčim, brate, kad... Ja nemam ni čizme. Da, brate, ovdje već dvoje. Ne mogu, brate, zakucala mi ga. Ne mogu usporena igrice skroz. A pušite mi kurac i vas. Ostani, sad će da ti ga digne. Šta je s igricom, brate? Ne mogu da trčim. Igricu za vas. Jebo me, nagovori odde idem.
Ajde, umremo svi ko ljudi, gotovo. Mi je ske, evo ću da umrem pored toga luta. Ajde, evo veli, ne, ne. A, pa da. Završi podres. To je ukrasno, sada je ova me ubi ko pašče. A ja sam počeo da ludam. E, kad bi mi nekad tako, nekad, bilo bi dobro. Aha. Vidi ga, vidi ga, pička smrdljiva. Trči okolo umjesto da uživi. Kako pašče o čovjek. Evo, Vlado, čujem kako ti dolazi. Vem ja. A? I ovaj sledje. Ej, za malo da imamo damage, ne znaš? Ne moš kada ovaj vraćak u bolesti lik. Mar. Hvala luta je. Ajde bre. Pa oni su skupili loot minis. Remi, doću brate oko 8, pola 9, rekao sam ti. Čekaj, nema ni pola 8, ne. Remi? Ko je Remi? To mi je jedan kolega brate, youtuber je. Ćazim Remi i Sakib. Usta te mrtva je. Ram Rusli. Ramiz. Ne Ramiz. Pa Ramiz nije Rami, nego Ramiz. Ali ne pa kao Ramiz. Znaš kada će idemo opet na take, na take mjesta? Nikad. Jebo nas Miske i Vlada. Čerge u kraju njega. Ja opet mu zabavljaju. Brate, ne mogu se zajurim, neće trči, evo. Remi je rešeno, Remi. A, čekaj, ja. Da to mi. Aj, ja. Nije to ništa. Pa da, vi ste ovak je rešavali. Puh, iz zabance. Kako nisu? Pa kako da ne? Idemo na drop. Ma de bre, ma vrši bre. Aco, daj lead. Daj ovde, ide, jebo se na naše mjesto, evo. Neću tamo, kako se lud. A de, a malo da se nosaš. Idemo tamo, gdje si ti. Idemo po bakarnu. Predomislio sam se. Ajde. Ajde, ajde. Tamo, tamo. Jebo, to odeš na ono mjesto tamo, ne možeš da bekneš. A bravo, ac, sletao si negdje gdje nema ništa. Ja u cijelom avionu nađem bombu. Boli te kurac. Prele opremi pištolj, brate, maksimalno, idem preko. Ajmo misle. Idemo. Gdje je tuda? Jašta tuda, tuda. Jašta tuda, on ude, on ude. Jašta tuda. Ustava smrtva, gledaj ste. Za malo da padne dole. Kaže ovaj ohohoho. Kako sam jutro steru, a? Jel? Jecko. Evo imate ovdje ovaj... Ono... Kako se zove? Čekaj. Havoc rifle. Rifle, one duge gaće. Ajde, Vlačko, ne moraš sve da lutuješ u tebi. E, imamo ovaj... Kako se zove, bre? Longo. Longo? Longo. A donesem ti da ti ne kažem šta. Hoćeš da kažeš da ti treba logoped? Ne, taj. Trepavica mi kočo, neće da idu gore dole. Kako je retard kad još ima majstora veće? Milicija! Gubi reko istim, pa ci se. Ja sam mislila šta ti bila 7 dana, pošto ti htjela, pošto ti bila bolesna 7 dana. I ja sam bila bolesna pa sam radila. Evo, ona je isto kona, ja sam radila i šta sam zaradila, ništa. Od
srca, nije bolestan i ne radi. Da. On je bolestan samo u glavu. E pa, kažu doktori da i zato treba bolovanje. Brate, 13 kvada već. Vlačko. Ja. Polu debilan je dečko, najgora, kaže najgori oblik. Jeski misli. Miske, ti mi reci nešto, tebi je sve u bradu otišlo. Viš da si se osušio, samo je sice dobio. Ti nemaš bradu. Koji će mi kurac? Samo ljudi, muževi. Nego ove žene pomagni, imaju veću bradu od tebe i brko. Neka, neka. Aj. Šta da baci, šta da uzim. Evo izbaci me iz igrice. Jeren, ti radonju smrdljivog. A ne razumem zašto, ništa nije opterećeno. Evo tu si, čučno si na... Evo, mrtav si. A da. Izbacilo te. Ako si mrtav, bre. A jebi ga. Nije mrtav, laš. Ma jeste, evo lutam ga, bre. A ti si ga ubio. A jeste, brat, ja ga ubio sigurno. Ubila ga viša sila, ja šta da moram? Da ima neki plavi šir. Nemoj, Lana! Šta te boli? Šta nemaš? Evo ti unutra ovo za... No, još šta ih pobacao, majko. A kralo se na vreme. Kako se to robo, čovjek? Cicic? Ne znam. Tu je. Na kući to je gore. Mrtvo mu mater jebe. A to onaj robot bre, mali onaj. Kao ono se... Evo ga. Zalio se mladino. Ej, ispala. Ostavi bre to! Evo ti nabijem te gladna. Ne to! A, ono, a pa kurec. Glas, imamo je. Ja sam strepla Bogu što je. Evo to je začetra. To je moje. Evo ga, ti si moje. Ja grob za ono kad je. Gde je pala? Na vam. Ma moje, sve je ti si moje. Pištolj u drugu ruku, znači mi strašno. Veštačke prave. Daj, bre, pušku. Beži, bre. Mada se nosiš i ti i tvoji ovo mladi. Ne. Rok nila. Brate, miske ne mogu ovako, ovaj majmun juri samo tropove, jel? Ne vredi igrati ovako bez veze. Čujem neko. Eno ih. Evo ga i od. Puno. Pusti kuće neke da svojim putem. Ujebem ti sisu u pičku. Kucaš. On mene nabijem te. Uf. Radiš ono? A bomba! Sam gotkeno s ovim... Ne, mrš! Evo leđa, Bojene, mrš u pičku! A mrš se me da idem, Bojene, ali mora uvijek da dođeš da me smaraš. Idi tamo s ovim putem, evo. Mora malo da idem viš tebe. A, je, nađeš kada dođeš, cijel da me ignorišiš kad treba se radi, nema te i onda... Sad dođeš kad sam seo da me zajebaš. Ovo je level da dimlja. Tebi vole tamo, te zove kući se i... Zove bre ovog ćopac. A zvao sam ga, viš da je polupan, ne znam da si javi. Zvao. Zvao sam. Evo, tu si! Tu! Ukraš će te. Tu niko ne zove. Evo ide. Ona dolazi, to ne valja
Mačko, nema da ideš nikdo. Jebote, pa treba ti pola sata, ne treba ti sat i pol. Dobro, nek ide ako mora. Mogu da vam kažem, mnogo trčimo puno, ko kučići bez mačići. Mama! Nizma polu. Da, stanemo malo, se stabilizujemo. Ne možeš više. E sad je meni zbacilo. Ajde, ajde vrate. Evo je meni zapucalo, sad će meni da 100%. Ma da vrate, glavo. Izbacilo je meni. Ajde seri. Evo majke mi moje. Evo da lažeš, letiš sa mnom. Pa ja letim brate, ali ja ulazim ponovo u igricu. Ja letim. Stvarno retardirani. Nisam ja kriv što si ti glup. A je, ako sam rekao. Kaže, nisam ja kriv što mi čale crne. Kaže, kaže, sine, ne mogu se sekiraš puno, umreo ti čale. Ko čale? Kaže, znaš ti kad je, kad je Aca otvorio ćevapđinicu i napisao ćevapi, kaže ovi Aco, ne piše se, kaže, ćevapi, nego ćevapi. Kaže, ma znam ja to čale pisao. Na kurac te na čaknem. Dečko je poludebilan. Ti si poludebilan, majmune, ja ne znaš jednu normalnu reč da kažeš i ti da mi budeš neko nešto. Mrš! Evo ti igraj. Ajde, ja ću iskuplje, iskuplje pakar, ajde. Ne mogu, brate, sve si pokupio pre mene, baš si brzi. Lutu je. Brate... Ajde, Vlačko. Miske luta bolje nego iko. E, ide sa onom... Mi kida ovaj Skype jedan. Ulazi u igricu. Čekaj! Ide onako s konje iz prikolice i kaže... Luta, ja živim. Luta. Ajde bre, pošalj. Ne radi, vidi, ne radi. Moći da majstora pravi, vidi. Radi. Radi. Ne radi. Možu majstor. Majstor? Kaže, miske popravi. Ne, hoće to se majstor. Kaže, miske konju. Ma nije to makar da vam dolazi. Kaže. Ne, neću. Što nećeš da je to bezobrazan čovjek? Govedo jedno. Ti ako vas pitaš to dete da je... Evo ga. Da, to je on. Smrad. A ovaj dečko je polu debilan. A šta si ti? Završio za veterinu, gura ti dalje ruku u dupe. Majmo nije. Kak je tata bre? Ni to tato nije. Aco. Prvo moraš da odeš na ispeljivanje, pa tek onda možeš da kažeš nešto. Ej ti, bolje da ste u kreš nabili kad se bio mali, nego takav čupav da izlaziš. Prvo mora da ode na ispeljivanje, pa onda može da priča sa nama. Ja, mora ga nešto, neka utvore plaši da pobeli. Ubedit ću. Zato ja ću ubedit. Kaj, vi ste glupi i glupi će ostanete. Ti bre tu. Mora da mi podovate oba dvoje. Tako ja da ove kredi. Oboje. Letimo! Evo ja letim u to mjesto. Aha, i ona leti. Mrš, eno da vidim. Moje mjesto. Što moraš ovde da ideš da idem ja jebat? Ti si najniži po činu ovde, čuti. Ma ti si mi samo po bradi najviši. Dovoljno. Morat ovo bedemo do nisu. Bolje u ladike i u popoje. Evo ja to. Ne, kada je jebote?
ne mogu da ga potrebim. Te gađa. Gle, ubi me. A jebo, te živo. Ne mogu mu ništa, brat. Ne mogu. Ne mogu da se. Vidim da to ja ovo zabedjem. Vladimir opet je rekao da ne kažem. Čekajte jebote, ovo ne. Ej, to je zabedjem. Da prvi. Ne može ovaj likač, ajte. Ne može. A pa jebi ga, ne mogu ja, nisam ja... I ovog sam jedu s ovim pistoljom rešio. Bravo, ovo će pet. Ovi su bili dobri jako je, znaš. Pa da, brate. Samo što sam ja bio bolji. Vidim koliko si bio bolji. Još nije, ugleda statistike. Pa ti da znaš, ti bi ga ubio u ustate i jedan... Ugleda statistike. To je bolje, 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 bolje. Možda gleda da sutra on glupa, glupa. Brate, to ti je ko da uzme... Prvi put se slažem s tobom. Brate... Ne tulana. Što kažu i bakar je za ljude. A, za ljude nije. Nego ne. Za... A... Za čergi. Ja znaš ti šta Aca radi kad šutira kutiju kartonsku? Celi se. A šta peva Aca, pored kutije? Šta? A moguće da mi u... A nije, okej. Okay. Kaj ćemo! Kaj ćemo dole? Kaj, vi ste majmuni, ostaćete majmuni i nećete mi iznervirati. Evo, opet sam njavno. Gleda Vlada, 25 kila, brate, i 38 grama, imamo. Ne, toliko imam i u stvarnom životu. Pa da, tele, ostaje tele. Ajde, Doink. Lana rekla. Kaže idemo u Cigan Malu. A vidim tata. Ideš tamo gde ti je rod. Tu gde ti je rod, tu se nabi. Idemo da obiđemo otiske da ih koljem. Idete tu gde su vam najbližniji. Zatvor ispred nosa. Magarac ti u gaći. Majmun. Idem, momi. U ovoj kući je odrastao Aca. Evo ga lik. Pa je, niski, niski. Lama postavio. Kad obadim ovu pinu, ništa neću. Je, to puca. A jesu se gađa majmuni ovde s ovim majmunima. Ne kažeš. Dvoje su tu. Ja nemam ništa. Evo, ubit će ga. Još je ka meni izađi napolje. Evo ovde su. A uleći. Idu u pičku, uplaši me. Tu je bio preko puta, tu su me gađali. Evo sam i mamu iz... Izrošeto sam ih i... Izrošeto ih je. Ne, da! Ovdje bio, ej! Nevidljiv ima jedan. Evo ga tu gore. Bravo. Ovo je dvoje ovde, ej. Ne može, razvaliti se. Nijedom sve. Ovo, znaš koliko ih četvora ovdje ima? Pazi mi, sjerac. Diži ga mi, sjerac, nisu kod tebe. Uplaši me, dete. Nećeš uspio. Mene ubiše ko zadnje pašće. Koji čoban. Ovo je što pejace, letak. Stoji sam tamo i gađa se i čuti. Čuđa da! Se! Ovo čujete da se gađa mi, evo. Čekaj, dobio sam pak. E, idem da močam, ja sam ready, vi samo upadite. Sad će ja brzo. Lana!
Speed dash. Daj da igramo GTA 5, brate mili. Pa kupite jebote, PUBG kupite. Ajde, prodaj bakar pa nam kupite. Pa popušte mi kurac. Nigde ne zajebavate za bakar, evo imam sve igrice, brate. Pa kad si prodavao bakar? Pa prodavajte vi, bar da igramo nešto. Imam konje. Imaš konje, eto ga taj čupavi, veže ga za bradu i vuci. I govori. Rik. Padam, padam. Ja sam pao. Ja sam pao. I ja padam dole isto. Nisam teo da se gađam sa ciganima. Da, ma da, oni već svi puške imaju. Pa da. Vidio sam ko te ubio. A mu ja ne mogu ništa. Nema ih gore, brate. Plašam. Glej, trojica me biju da bom pesnicu. Ma jaaaj. A ti da nas dignem, daš. Pa joj, ste vi normalni. Ma mrtav sam, beži. Pa ne, ma majde, bre. Fuh, jebem ti posao. Pa kako letiš tako ne znaš gde ćeš, jebem te u ruke, čapave. Gde, samo Aca nula demu, če. A vi ste ih tukli rukama pa su vas ubili. Pa nisam, ja sam digao ruku. Pusti video da oni bili. Uvijek njih bili. Nema veze pokud tebe. Evo šalajaca. Kriminalac. Ja. Dobro, bolje nego što je bio. Sad je već podnošljiv. Sad, rukama bi. A ne, rukama bijam, ne nosi ga. Kaže, sad mogu da ga sušam, ali opet ne mogu da ga trpim. Došao je na live moj drug Slave. Ne, da vaš moj. Šta hoće? Sad će da mu domiraju paknicko. Kaže, na vaš račun je plaćeno 3 kile bakre. U kolo vreme metro kad je bilo... Ljudi, vama doktor treba, ljudi, doktor. Vama fali, fali vam gvožđa ljudi, gvožđa vam fali. Gvožđe, gvožđe. U ovom gvožene ima mnogo. Hej, Plačko. Da. Bubaj veš mašina. Čuješ? Ej, a pišem u top donator, stara veš mašina. Nisam Slave prošto, vidio sam samo sliku, pročitaj ću, ne mogu sad igram. Aj, ja, tu već ide tim. Idemo na Kibišu. Dvoje tima ide tu. Idi na onu drugu stranu, vamo. Ovi su već sleteli. Hej, jeba, maj. Oj se mislim, maj. Idi tu na dok. Veš tamo. Uzao sam snajper, jeba to. Čubijaca. Nije, živ sam ja nego ovoga ga. A, sam ga rešio, brate. Jedan je pobegao tamo. Tamo. Ovo ide. Ko te gađa, bre? Miske. Evo ga lik. Gde?
Evo ga, brate. A, ste retardirani, evo. Pa neće. Puši bilo, brate. A, brate, ne. Pa čuti, mrš. Gle, ne možeš ga ubijeti. Diži ga, mrtva ga, jebem. Ne, onda da ga roknem i menjam epko. Ja mora bežda, nemam ni kjelk, nemam ni pušku, kako bi pišla. Ajde, šetaj. Daj, bežimo da ovde, nosite se u pičku, mate. Si neko bio ozgo. Ja sam. Gadio se međusom. Emo, Lana! Bežimo ovde, aco, preko ovog kanapa. Ajde, ne, pa jebi ga, kasno, kasno je. Ja ne mogu da se vratim. Ovo gled dole, bret. Ovdje nije niko bio. Biće, biću reći. Ja uzu snajper pa ih roka. Češ da te udarim? Dođi zajedno da te kupa, idemo. Uko sam se, brate. Mi smo pobegli. Liju. Decembarske smetove. Pa dobro, prvi je ovdje. Treba nekome metkovi za kupak. Pa ste oboje nešto tražili od mene, ja nemam pojma. Hilovanje, hilovanje. Ja imam od one prave, sve mi puno palice. Evo vam ovdje ova puška. Što ti šta? Moram nešto, jedan sam jedan fok. Ja Ne mogu Slave sada čitat, čitat ću poslije. Ede, tu je taj što je pravio igru u retardiranu. Ja kažem pa stvar. Gledam iske da otiš. Sma suma. Ako ima negde šil, ne šil nego onaj bre, pancir. Veličanstveni. Veličanstveni. Ako ti ne zna ne ide, vajda. Pa ja bi uzela da se ne pokudu i izjavu jednu ideje, ali da imate čite neku. Zato što prerašte i to, možete mi se nosi kulakopke, ako što je dobre, ono što se mi uzela i evo što ću da ne se pokudu i jednu. I da se, i mišu da je sam. Nećemo tu smrti. Dala sam pa nije toliko veliko. Nije toliko veliko. Nije toliko veliko. Sve je ovako. Ajmo gore, mislim. Gore nema ništa. A nisi ni bio. A ja ćemo ovo izvučiti. Zona ljudi. To su dugačke još, ne može, ja sam drobala. Zona utrile. Nije bila da postoje do štine, pa nije dole hladno, to je tepe. Če nosi sete? Ajo. Daj auto neki. Evo kanap ovde, evo kanap ovde. Hladno, to je to. Ne. Nije. Nije! Ovdje su još taru cigan male. Pa nas ima mnogo! Mnogo je da to pokriti. Mnogo. Ali mi je isto lakše tako nego na kvadu drugu, što sad je to umak. Ti kupa se moja bireba! Prstence pomera. Ne, ima na kupanku! Daj omotek ti, dragi. Bežmo bre, ljudi, gledaj ti te sad. Ajde! Tako drži. Doći iske vama. Ajde, idemo, Juri! A tu je
Ne vjerujem da je puno ovaj prva zona, prvi krug. Mene zapucalo. Jebem ti mamu i ko te napravi? Izbacilo te. Pa ja šta, nije da, još zapucalo. E, izbacilo me, evo. A jebem ti igricu, ti jebem mrtvu igricu. Da luda, taj što napravio šlogira dva puta. Treći put je smrt. Brate, evo realno ovo. Daj, brate, u sred gejma nam izbacim, a ne. Ne, izbacit će te kad si van gejma. Pa bolje tad. Uključi vertikalnu sinhronizaciju, zbog toga izbacim. Sve smo rekli. Čuješ? A gdje? Gdje je to da ukopčam? Sačekaj, odeš u... Kad uđeš u igricu, odeš u settings, imaš tamo vsync i uključiš triple buffer. Čekaj. Ajde, ulazi. Evo, odem u podešavanje, odem settings. Gdje odem onda? Video. Da? Imaš, piše dole vsync. Idemo gore, vidiš, gdje ćeš to? Vsync piše da, vsync. Da, da, i šta idem? Triple buffer. Pa to mi je stojalo. Triple buffer, da? Da. Evo me, valačko. Evo je zona, bro. Jel te gađao neko, znači? Ne. Uvijek pada i jebe ti mamo. Jel ima ljubičasti shield, da? Evo, gledam. Ima? Ima shield. Požuri. Ne. Are, miske, e. Ćao, joco, brate moj. Sam se sjevao, jevao, mater. Astal da bi blista. Lu Lego. Astal Lego. Aco, ti stara konjokradice. Jebem tu te tvoje velike bradice, je. Pa ne mogu biti velike i bradice. Tačno vidiš da je neobrazovan, da nije školovala od vremena pa do sada. Ha, usta te mrta. Kaže, u velike bradice. Kontradiktoran je. Šta da bacim, gledaj. Baš je. Daj mi zelenu municiju, brad. Da ti kure. Nemam zelenu municiju, bacio sam tamo jedno 100 komada. Hvala svinja. Svinja. A za vikend ćemo da zaginemo, čuješ, Aco? Pa evo kako? Slušaj. Neko da dolaziš u mene, slaviš. Namisti, Aco. Čuješ ti na meni, čekaj, samo da mu završim. Jesi instalirao, brate, ovaj... Imaš onaj najnoviji driver za grafičku, pošto imamo istu grafičku. Koji najnoviji? Nebitno, da li najnoviji imaš i u posljednjih par verzija, upališ taj Radeon Settings. Da. I imaš, odeš u gaming, imaš Global Settings. Da. Jesi ušao? A ti hoćeš odmah da idem? Znači, polu, pa ti nećeš zapamtiti to, zato bolje uđi odmah. Zapisat ću ima dovoljno. Ne znam da piše. Ja si, da, on puca Clash of Cadok. Vlado, ti imaš najmanje prava da mi govoriš šta da radim i kako da sponaš. Ti si svoje pokazao. On je po činu najveći ovdje, izvinjaco, molim te. Ali najgluplji. Gdje treba hijerarhija, da, kako ti možeš tako da mu kažeš. Kako se zove taj da ga nađem ovdje na... Daci ga lavovima, žele kada pojedi. Ha? Ako ne... Eto, vidiš, već je zaboravio kako se zove. Te kopile pa neka razvlače jednu suprotnu stranu. Evo ti odi. Pa čuti jebote, kako se zove? E, ja možda sreća posla od tebe da jednu gledam. Aaaa, crpni usta te jebem. Ade on settings, desni klik na desktop i... Magna settings.
si upalio? Da, i šta onda? Odeš u gaming, imaš gore sekciju. Da, evo gaming. Dobro, ideš global settings. Evo. I proveri, tamo imaš opciju, piše ti isto taj vsync šta ti piše. Čitaj na sredini drugog reda otprilike. Zona je negdje pala. To ovo kao white for vertical kao referrers. Da, to šta, da, taj. I šta onda idem? Ima ono kao ukopčano, iskopčano. Idi uključi enhanced sync. A ti isključi sve. Da, evo. Namrsti. I sad imaš ispod, jel tebi monitor na 60 Hz radi? Jebeš mi mater ako znam. Nema veze, imaš ispod frame target control. A, kad dođemo u igricu. Tu su. Ne, unesem i nervozu, čuj da. Kako piše to? Mislim, gdje bude to? Frame target control, ispod tu odmah, gdje se to ovo uključivo. A nije mi ništa. Frame target control piše. A, čekaj. Šta je? Gore do nekila. Ne mogu, kako? Evo, naš sam, upalio sam, ima sada kao da pojačavaš, smanjuješ. Meni je na 60. Namesti, ostavi na 60. Ne si uključio tamo enhanced sync. Brate, ko šta je to? Ne mogu. Tamo što se malo preuključivo. Da. Znači, namestio si da bude enhanced. Kako? Enhanced sync. Enhanced sync. Da, evo, namest. E, dobro. I sad kad uđeš u igricu, uzmi svu grafiku. Rokaju se. Spusti na low. A tamo gdje imaš ono video. Triple take ima, brate. Znam. Tamo ti piše teksture streaming, namesti na low. U opcijama u igrici. Evo. Meni su je na very low. 2 GB RAM. I namesti sve na low, svu grafiku. Što? Zato. Nemoj da me diraš. Sve na low. Slušaj, ako nećeš ne moraš, da. I šta onda? Ništa, to ti je to, restart u igricu. Što bi je restart? A što na najslabiji je od? Ne mogu sad da ti objašnit ću ti kad izađem iz igrice. Dobro. Mora da izađem iz igrice, ne mora. Da. Neću da izlazim. Onda puši kurac, brate, onda si čapio u radio. Stanim. A evo izlazi, mršvi. A jebo, doći da mu pomogne on. I za Skype sam ti ja namestio budalo. Ti mi namesti. Znao da namestiš sam. A dobro, rekao si mi. Ajde, Vlačko, ubit će nas zbog toga, jebo te brde i prezent. Nema, sad smo mrtvi. Čuki. Gotovo, opisane. Šta si uzao da doma? Koji šlem? Kacigu. Plavi. Aaaa. Svinja jedna, mazna. Al moj. Video je. Ovdje su se trali, Vlačko. Evo už sam opet u igrici, šta onda? Ništa, sad si još u igricu, šta hoćeš? Aha, objasnit ćeš mi kasnije, okej. Nema, to ti je to, objasnit ću ti kasnije zašto si to radio. Dobro. Uglavnom, upis tekstura igrice u memoriju ima neki bug. I kad se previše preoptereti memorija, uzme i krešuje se igrica, razumeš? Ajmo preko. Tako kad smanjiš igricu, grafiku i sve, tako smanjiš količinu memorije koja se upisuje. Tačni pečina tekstura. Nećeš ti uspjeti tu. Evo klik. Epa. Siđi dole. Ma daj. E pa što si išao pre? A što nisi ti? Ma jebote. Jebote Aca. I njegov... Moram da mu objasnim. Pa objasnim kad završimo, brate. Ja, nije moja greška, nisi trebao da ideš preko. Nije tvoja, slušaj brate, igramo zajedno. Ona nije nikad kriv. Da. To jebote. To je uopšte poznato da on nikad nije kriv. On je nevino rođen. Da sam to. Ajde, Acu, uđi u igričnoj seriji. Ušao sam, evo samo zahtjev da vam pošljem, to je to. Šta, još jednu i to je to vam? Da. Moram da se perem.
Još jednu, možda dve, razmišljam da li da idem. Gdje si? Ajde, ajde mi skidi red jebem. Jesam ja, nego mi nije ubacilo možda. Sredo se vraćala. Ja je kupala i ona se zaplakuje. Ajde bre, neko replakuje. Možeš i glasnije, Gordana. Može. Na 2 mm se. Na 2 mm. Spirala. Pa gledaj koliko njih ide, brate. Miske. Tari ovog, ovog nogama odmah, nogama odmah. Evo ga, evo ga. Nogama ga, Tari. Samo se vi tarajte nogama. Pobože na Miske. Joj, puško, pazi. A, gde? A, ovdje ispred. A, tu brani nas. Ajde, ajde, otara sam ga. Tu još jedan. Udrite ovoga, ej. Nemam čime. Sisla ćemo ovaj. Ovo je headarica, ne. Bravo, brate. Pazi, ima smrad tamo. Moguće. A nemam jednu pušku. Pišku. Ja imam onaj scout mrtvi. A bar nešto. Ovdje je jedan, Aco, prati me. Gde si? Ne znam gde si, aha. Evo ga lik, ej. Ja ne mogu da skaperam gde si ti, bro, aha. Pomozi, jebi se. Evo! Ti lepo. Ne. Sam. Mrš. Rotni ga. Bravo, brat. Nemam pušku. Ja pištoljem rešam sve. Ne. Gde smo, brat? Miski, ja te pratim. Ajde po njega da pravamo to što ne znam še. Nemam municije, brate, uff. Imaš i kod mene tu municiju, vidi. Nemam health-a, vlačko. Ajmo, mi skinemo zajedno. Uži, baner i beži. Pazi, evo ih vam, već. Baner i beži, eto, ubi ga. Mi se zamađemo prijemu. Šta si, Miske? Je. Pobeg ovdje gore. Odšao unutra, stani malo, ej. Jurim ga, jurim. Pa baner uzmite bre. Jel moguće? Stani bre Vlad, uzu sam ja jebent. Miske vrati se, bolje lutu jer nemaš municije. Miske lute, nemamo ništa brate, ja nemam ni municije. Pa ne moš ovog jednog da ostaviš koji zna gde smo, krv ti jebem. Dobre, evo dolazi. A sad ga jebi, sad je već otišao. Kad nas uvati sve dok lutujemo, pa ćeš vidjeti. Pa brzo lutuj brate, ne meri pola sat, evo. Čekaj, healujem se. Ne healujem se, nego štit. Punim sve. Ajde.
Evo, neko silazi, idemo da završimo. Ajde, gdje silazi, ovdje silazi. Tamo, iskače, iskače. Okej, okej, okej. Neći, baner je, to je onaj lik što je ostao živ. Idemo odmah da ga taremo dok ne skupimo se. Uvijte ruge, ako stavljamo. Vamo, iskustu bili. Ne ispojiš. A gdje je ono zeleno? Evo ga, napolju vamo. Ovdje je obučen gačica, mogu tako... Tu je negdje u kući, vjerovatno. Eno ga. Eno, vidim. Aha. Ne možeš ti. Ne, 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 ne. Nemam ništa, se nahilo je. Aca je dosta. Stani, brate, polako imam jedan raskidan. A daj, brate, jebe. A dole, 1600 kilova, brate. Ne može, brate, naletali smo. Ne može, ovaj vlačko prvi zagine, ko kjer. Nemam pušku, jebote, čime da... Stojene, stojene. Čarapom, jebote. Ja sam scoutom uzmem 2 kila. Scout mi je loša pušta. Pa zato ti boru. Mi je uvijek nešto smeta. Uvijek, nikad ne valja. Ne valja, pa ti kad... On bi da bude skroz zlatan odmah u početku i onda, onda bi bilo krivo nešto. A ja ti kažem, lik ima automatsku, brate, a ja... Šalim se, zajebam. Ja sam pištolj ne rešao. Ma ti si, čuda napravio. Na usta te mrtva je. Zovu ga Acam, Acam moj sera. E, kurac. 3 sata mu treba da sponta da se ja gađam sa lipom na krovu iznad njega. Ajde, što ovo da sam. Brate, nisam znao gdje si, bio si gore na krovu, ja se okrećem kod debil, ne, ne mogu da te vidim. A, ne, kod polu debil. Ne, izvini što se te ubacio u priče, izvini, valo. Ne, ne, ne. Simptom te jebe. Sile. I sad ovi kao trener predstavljaju neki problem. Pa tebi, Vlado, predstavljaju. Peš, no nema smisla. Da stave dve. Da stave dve. Aj, ja vam dam imeni paka. Brate, snađi se. Sam mlad. Ja budem porovnati. Pa, ona. Ajde, ona. Ajde, ona. Ajde, ona. Opa, dva skopa, jedna bomba. Znaš ko ćemo? Ja sam ovo. To, lik je ušao ovdje. Ja što da mu radim, brate? Ne, beži mi, brate. Ja nemam čim da ga imam, imam bombu, stani, bacit ću bombu. Ovdje sam. Gdje? Evo ga, skočio dole. Evo ga, ovdje imam se penja ovdje. Ne, rukove me dvoje. Dobre, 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 upali su u klopku. Daj, gdje mi sirat, brate? Ovo ih troje ovdje. Nemoj mi si razumreš bez veze, sakri se, negdje ima ih troje, četvro ovdje. Nemo bro da mu uživi me. A, eto ga. Gliga, ni ovo nema pušku. Ovo je mene što ubio 886 kg. Borba titana. Idemo. Daaa. Krati kiba, ajde pretišme. Čuti. Dolazi neko da ga spašava. A, ja bro. Ti će ga spasiš četvrime. Što me izbacuje iz igrice? Da ću ne čekao, vrate, da ga ubiju. Što me izbacuje iz igrice? Ova partija se ne važi. Ajde, ovdje, ne čekam. Ajde. Ajde, ja ulazim u igricu. Aj, opet ga izba, dobro. A nije dobro. A nije, brate, nemamo pušku kad uđemo, to je... Ali ko je fora, što... Ne, što... ti uvijek nešto smeta. A ti si prvi kuko. O što ono? Usta te jebe, pucko cime da ga gadzam. Ebem te i tebi pušku i municiju. Ajde ti. Ti si, on je Jackie Norris. On je B. Norris. Jebem ti igricu, šta je izbacuje koji pizde materne, evo ratlone. Evo ratlone. Vratlo ga, ova malara, aj me vratlo ga, aj.
Ja da, mili Bože, propasti moje. Evo, ustajem. O, šta mi je podrikne? Ja, ko reva, brate, kupi svinja jebo. Ja što volim... Vetrina! Volim kad kaže to poreva. Zato ju... Znaš da samo zato podrigujem da čujem kad kaže... Ej, jes! Hajde! O! Vlado, samo tebe nema, jel? Samo tebi još očitav. Je, polu tebi, Vlado. E, moj Vlado. Daj samo minut dva. Kaže ej. A co VIP? Više se VIP-a, ne VIP. Šta ti VIP-i? Ajmo vamo da mi, da mi omladina. Ajde. Ajde. Ne mogu ja, brate, ne znam da lepi. Ne znam da lepi. Levitira. Pa do, ljubi me tamo gde me najviše smrdi. Usta. Peder jedan. Mrtva te jebe. To si ti miskije, da se nosiš u trlepe pičke. A jebote, šta ih je. A kako si Vladu cigana mlava? Pa ja. Evo ga lik je bilo, imam 3-3. Evo ih vamo dva, ja sam ih roko isto. Gde? Gde je noko, noko. Evo ga unutra ovde, ej. Ama šta da mu radim, ja. U leđa, leđa. Bro, ne ne. A, da pa 3-3 na blizim, vodio živim, ej. Ajde. Stani usta te jebem. Ovi u vamo nemoj ništa. Pazi da ne dođe ovaj. Nemam metkove više, nemam metkove više. Udavit će se od smrata. Smrti ti iz usta, brate. Bacili mi bombu. Bacili mi bombu, brate. Nisi tuko pesnicama. Tučen kuren. Ja, moramo jednu lepu recimo. Kako sam zasmrdeo, znači tako me poteralo da to. Znaš šta je? Ole, duni. Znaš šta je bilo? Ja, taj karakter mu savršeno odgovara. A, bole. A kajem? A, opa da, to je što baca smrad. Digni, Aco, digni mišta. Digni žljezdu. Uvatite me za ruke i nakosite ih i onda kad krenem da svira ispod mene. Ili ovako zapinjavate ili mokre, češ. Aja. Sad bi mogli igrati 40 dana. Doacine smrti. Mi si ja cijeliš lepo litera na panjenju ovu grafičku. Samo ne znam, dok ne pregori sve. Pa da. A dobro, čim vidim da se nešto puši, ja ću ga ugasi. Kantu vode polisom. Pa još to. A grafička nisam znao ima... Ima određenu temperaturu s kojom radi. Šta kad se pale ventilatori? Pa ne znam šta, ali čuo sam da ima određenu temperaturu koja njoj treba da bi radila, tako nešto. O, to odmah ugasi. To ono, pričat ću ti drugi put. Ajde. Ako ne prekori to tad. A valjda neće. Pa neće, a pregori usta te jebem. Neko sam skoro, muši rasti drugi. Aj bre, pušku. Pošto volim kozem ovu puškicu kao u MP. Da, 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 imam prst. Brst. Ništa, mo
Mozambik. Evo ga ovdje ovaj. Ko? Havok? Da. Je li uzeo neko Havok? Ne. Ja nis. Ako uzeli ste municiju? Evo ti municija, brud, smarač. Evo uzeo jaci. Šta sam uzeo? Uzeo si se pakar. Božja koji... Uzeo sam Feniksa nekog lepe boje. Neka kafena boja, crvena, šta li je ovo? E bilo to je ljubičasto, to ti vraća... Nije ljubičasto, majke moje, crvena neka. Cena boja, kaže. Pa ne razumem se u šare. Razumeš se u kare. Evo mitraljez ovdje. Šans, nije mitraljez nego ovaj bre. Snajper, uzu sam ga ja. Mitraljez. Imam i to. Kaj je puška što puca. Malo će okasniti za taj skup. Misliš, a? Nešto ti se javlja, jel? Javljalo se, da. Ma ne trčim ja to, dam siromasima neka na knos. Ostupiš ne. Gdje su ovdje bili, gdje su, kako to da nema nikog ovdje ni mjesto, šta je bro? Sa kamo, sa, kad izlete cijela se, čuješ? Izlete cijela se krsta sjatila. Dobar da uvišnja. Ja sam cijela je moja na plosu. Idam sve. Ne. Ovdje nema nikog. Ali vi najčešće objašnjavate. Ne, ne. Ko me ti kaže za snajper skupem? Mene. Ja ću ga. Idi u oči te gladne jebe. Mrtvom bi iz usta uza jebat. Jebota, neka smo metkove, bili... Ima neko metkove za čmaru. Slabo. Ti nam ovdje šute ako... Evo vam ovdje ovo za... ...shield. Baš prije. Ma jebi se. Gdje ćemo sad... Meni treba samo da ga nađem malo. Ajde, ajde. Zmenim se ovo. Gledaj, gledaj što otvara ova. Samo ne bi li uzeo što više možda. Da bog, da bog ti preselo sve to. Aj, nije to jedno. Porema. Porema. Ja sam ono što smrdi, ne bomba je ovdje. Ovdje sam bacio da smrdi. Uđi to unutra, ustava sjeben. A mi jesmo unutra debilo. Ja nisam bio. Gdje su oni? Ovdje bio. Brate, odakle od dole me negdje iscepio. Pa da, ušli sljedeća, ej. Jedan manj. Dvoje su dvoje. Lačko, izbaci mi iz igrice, mamu ti jebe mrtvu. Jebem ti mi srce i njegovo podešavanje. Gotovi i ovaj. Oh. A, drugi. Beši, beši, navuci ga. Mrtav. Bravo. Pogledaj, kivuj se, dođi, dođi, dođi. Mislim da samo pogledaj posle kad budeš mogao da viš šta mi izbaci. Slong bol. Aleksandar Spasić. Ladno. Ona je Kevin, brat. Da. Da, ja. Da, da. Triple take ti, evo. Majke mi. I Skolp imaš i sve za njega.
I ovdje imaš municiju za njega, 6 puta skop, imaš... Skop isto imam. Treba mi za pumpaju. Jel imaš za pumpaju? E, imam samo 30 komada, brate. Šta će tebi? Imaš ovdje... Čekaj, šivu da imam šivu. Aaaa, mrtva i mater. On je opet ispon. Ma da, brate, izbacimo mu sad gejma, je. Bem ti, govna ti, je. Ne mogu više da podržam. Šta je? Imam skol puta 6. I treba. Koliko imaš? Koliko imaš? Puta 3. Šta će ti za snajper puta 3? Ne koristi, ja njega koristim na srednju ovaj udaljenost. Retar te jebo usta. I nisi uzao municiju ovdje za 3 puta 1. Jesam, pa imam, 200, imam 240 komada, nosio sam devotion pre njega, koji će mi kurac. Devotion. Evo ga longbow. A imam longbow. Uzao sam ga, treba mi charger za njega. To sam negdje video bio, brate. A ne mogu se sjetiti starih dana. Municija lom za njega, treba mi za pumpa. Ovdje je još neko, ej. Jesi. Neko je. Čaj. A čujem. Onda hoćeš. Gore. Gore, miske. Evo ga. Pusti ga da uđe, čekam ga i ja. Čio sam ja njemu. Tuj jeboga, kompjuter. Tuj u nas. Evo. Ma da, eno ga gore čeka. Ma da mršu pičku, mrtvu materinu. Dete ti jebem od kilo i pol na čelavo. Pip, pip, pip. Oživeć. Ah. A, igra se. Gle, sleđa drugi. Ma daj. Evo ja, car, de, retam djevo te. Sam sam nakrio. Poludebilan, ej, poludebilan. Ja sam nosite. Dosta. Ej, heren ga usta. Nikad ne možeš na njega da računaš, ej, to je nešto nevjerovatno. Pa da vam nije mene, ej. Ste vi usled igrate? Ne. Alo, dečko, mi radimo za razliku od tebe. Aj, drao. Ovo, kaj? Majku ti ne igra s ovom. How are you, kaj? Pušite ga! Čekajte da izađem pa pričajte. Volo, čekaj. A, neću da igram. Nemo duđite da igrate, čekajte me. Ne, šta je ovo? Kaže, ne može da uđe da mi igramo. Ne, kaže, nemoj da uđete. Ne, nemoj vi da uđete da igrate, čekajte me. Čekaj, brate, ne mogu da izađem, čekaj, evo ga. Ne mogu da verujem šta se meni deša. Ja mlad u svetu mladosti venem i trnem ki labudovo jajice. Ko se će da igra, bre? Neće igrat? Ti? Neću mi to posao, jebo. Alo, bre, radimo, dječko. Jebo, mater, kaki digeni. Šalim se, idite igrati, ja ću još jednu sam da odigram. Što sam pa izlazio i je... Ajde. E, ajde se čujemo, braćo. Ganci. Ajde, ajde. Sretan, ajde. I to vam je tako bilo s mojom držinom. Svima čekam 2 mjeseca, ljudi moji. 2 mjeseca. Remi, brate, samo si... Jao, Remi, ja izaborim na tebe, brate. Pa što mi ne napišeš u live-u, brate? Evo stižem, brate moj. Brate moj napačeni. Evo, prekidam igricu. Završavam live.
Sad vam kažem, družino moja, to je to što je bilo do sada. Sad se mora ići radit. Ići radit. Tako da ljudi, vidimo se od narednog live-a. Ćao!